prvo kinesko-srpsko internacionalno takmičenje zmajevih čamaca održava se tokom vikenda na Adi Ciganli. Tamo je naravno naša Anja. Anja, prošli put si nam obećala da ćeš i ti biti u čamcu. Ćeš li da obećanje, ludom radovanje ili ćemo te videti? Zorane, dobro jutro od mene, dobro jutro i svim gledaocima koji prate naš jutarnji program. Ovoga puta ne. Poslednji put kada smo se čuli, dakle od poslednjeg puta preciznije, prošlo je jako malo vremena i ja prosto nisam imala vremena da se pripremim za takmičenje. Ovde su svi takmičari potpuno utrenirani i spremni. Ja do duše imam svoju nalepnicu, tako da ću ja da budem u prvom redu i da navijem. Prvi Nihao China, Kina Srbija, internacionalni Dragon Boat Festival, otvorio je pre nekoliko trenutaka ambasador Narodne republike Kine u Srbiji, Li Ming, a ovaj festival se sprovodi u organizaciji Srpskog Dragon Boat Saveza i Kineskog kulturnog centra u Beogradu. Moja sagovornica je Ana Duduković, generalna sekretarka Srpskog Dragon Boat Saveza. Ana, dobro jutro i evo da vam poželimo srećan početak festivala i trke. Dobro jutro, hvala. Evo, veliko nam je zadovoljstvo što i ove godine imamo veliki broj učesnika ovog festivala, kako iz Evrope, tako i iz ostalih zemalja sveta. Došle su nam ekipe iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, iz Katara, takođe sa Kipra, iz Rumunije. Imamo i ovde beogradske ekipe. Ja nadam se da od sledeće godine dođu i neke ekipe iz Kine, tako da imamo najavu. Koliko je bilo izazovno spremiti ovakvu manifestaciju? Pa mi ovu manifestaciju organizujemo već 10. godinu za redom, Internacionalni Dragon Boat Festival, a po prvi put sa našim prijateljima iz Kine, sa Kineskim kulturnim centrom. I pripreme traju godinu dana ranije. Prosto, ovaj festival je već postao popularan, ljudi vole da dođu u Beograd, lepo se provedu, uživaju u našem srpskom prijateljstvu. I već se pročulo, tako da uvek imamo, i čak pre nego što objavimo naš bilten, zainteresovanost da ljudi dođu i veslaju ovde sa nama. Ajde sad da nam objasnite kako izgleda takmičenje s obzirom na to da se ono održava i tokom sutrašnjeg dana. Šta očekuje najbolje? Tako je. Trke se održavaju na 500 i na 200 metara. Trke smo podelili tako po danima u različitim kategorijama. Imamo kategorije one najmlađe juniorske, takođe imamo seniorske i na Eurokupu koju organizamo već 6. godinu za redom. Imamo premijer tu neku, da kažem, najjaču i najspremniju kategoriju. Veslači treniraju tokom cele godine. Imali smo sreće ove godine da je bilo lepo vreme, pa je moglo da se izlazi ovde na vodu, na jezero, jer taj trening na vodi ništa ne može da zameni, niti trening u teretani, niti bilo šta drugo. Čamci su bogato ukrašeni glavama zmaja. Deo su kineske tradicije, zato zajedno ovo organizujemo. Prosto promovišemo i taj sportski duh, taj zdravi takmičarski duh, zajedništvo kako u čamcu, tako i zajedništvo svih naroda koji su ovde danas sa nama. Tako je, evo vidimo, ovde ima i bogata kulturna ponuda. Ajde evo za kraj samo da nam kažete šta ona obuhvata. Tako je, bogato kulturno nasleđe Shandong provincije. To je taj kulturni deo naše manifestacije. Posetioci će moći da probaju Zongzi, čuveni dezert koji se priprema upravo tokom trka zmajevih čamaca. To je pirinčana knedla uvijena u bambus od lepljivog pirinča sa različitim nadevima. Takođe moći da čuju kako zvuči kineski instrument huzhang, takođe slikanje šećerom, umetnost pravljenja figura od testa, od papira. Pozivam sve posetioce Ade Ciganli da dođu danas ovde i posete ovu jedinstvenu sportsku kulturnu manifestaciju. Ja mislim da će svako naći ono što njemu odgovara i u čemu će moći da uživa. Da li su to ove trke za majih čamaca, da li je taj takmičarski duh ili možda ovaj deo kulturni sa našim prijateljima iz Kine koje organizujemo. Hvala vam najlepše što ste govorili za naš jutarnji program. Da ponovimo još jednom. Ovaj festival se organizuje pod pokroviteljstvom ambasade Narodne republike Kine, Evropskog Dragon Boat Saveza, Ministarstva za sport, ali i Instituta za pojas i put. Zorane, ja ovde ostajem da navijam, pa neka najbolji pobedi. Hvala ti, Anja.